Pored brojnih kampanja, predavanja i širenja svesti, veliki broj roditelja u opštini Stara Pazova ima dilemu da li njihovo dete treba da primi HPV vakcinu. Upravo iz tog razloga Staropazovački dom zdravlja organizuje naredne nedelje akciju Otvorenih vrata, u okviru koje će roditelji imati priliku da se informišu i da otklone svaku sumnju vezanu za pomenutu vakcinu. Akcija će se realizovati od 23. do 27. septembra u Staroj i Novoj Pazovi, kao i Novim Banovcima, u periodu od 10 do 19 časova, osim u Starim Banovcima, gde će pedijatrijski punkt biti otvoren od 10 do 13 časova. Oko 700 dece je vakcinisano na teritoriji naše opštine, što nije baš sjajna cifra s obzirom da znamo kolika nam je opština i koliko imamo puno dece na našoj opštini, hvala Bogu, ali mislim da treba da zaživi ova vakcinacija. I ono što je važno da znamo da i mogu potpuno, znači treba da se vakcinišu i dečaci i devojčice, jer jedni i drugi su prenosioci virusne infekcije. Mi zaista apelujemo da roditelji iskoriste priliku i da ove sledeće nedelje dođu i ako nisu, znači, spremni, neka porazgovaraju sa pedijatrom, neka im objasne sve, znači šta je u stvari i virusna ta infekcija, koje su u stvari sve te prednosti, odnosno benefiti ove vakcinacije. Ukoliko se vakcina protiv HPV virusa primi pre prvog seksualnog odnosa, zaštita od infekcije ovim virusom je 100%. U poslednjih 15 godina vakcina se uspešno primenjuje u velikom broju svetskih zemalja. Istraživanja kažu da je, pored visoke efikasnosti, i jedna od najbezbednijih. Vakcina je potpuno bezbedna. Ono što ljude možda zabrinjava, ne znaju šta je u vakcini. Vakcina sadrži te sojeve, 9 nekih sojeva tih virusa. Prema podacima Instituta Batut, u Srbiji od raka grlića materice svake godine oboli 1100 žena, a umre njih oko 450. A to je 1100 jakih i 450 još jačih razloga za prevenciju.